problem s aknama imam već godinama. I probala sam da rešim problem raznim proizvodima, od poznatih brendova do malih proizvođača. Međutim, ništa mi nije dalo rezultate. Ljudi koji imaju problem s aknama znaju koliko to utiče na samopouzdanje. Bukvalno svaki put kada sam izašla iz kuće imala sam utisak da ljudi gledaju u moje lice i da komentarišu. U razgovoru sa drugaricom, ona mi je preporučila proizvod Aknolin. Videla sam da je na biljnoj bazi i počela sam da ga koristim. Rezultate sam videla već nakon par nedelja i moje stanje kože se toliko poboljšalo da sam ja zaista oduševljena proizvodom i svakom bih preporučila. Rezultat redovne upotrebe Aknolin tretmana je čista koža i ujednačen ten za 4 do 6 nedelja.